Kad je u pitanju Antiga Rade, u napred pripremljen plan reorganizacije je u privremenom sudu i očekuje se usvajanje u toku septembra meseca i nadam se po usvajanju UPPR-a takozvanog da će fabrika normalno da nastavi da radi i mislim da je bitno za ovaj grad da ti ljudi zadrže svoja radna mesta i nadam se da će to ići u pravom smeru. Što se tiče 1. maja, takođe imali smo i sa finansijskim direktorom 1. maja i neke kontakte i u ministarstvima i sve to, međutim, na vladama Srbije i Slovenije da, odnosno pravni timovi je da dogovore, odnosno da se otkloni dilema da li je AHA Mura 1. maj deo stečajne mase ili ne. Dok se to pitanje ne, da kažemo, raščisti do kraja, stvarno ne mogu u ovom trenutku ništa da vam kažem, ali napori države su sigurno da, obzirom na ozbiljnost konfekcije, ozbiljnost fabrike, njene lepe istorije, a i 1350 ljudi koji rade tamo, ja se nadam da će biti sigurno pozitivno rešenje. Jer ima nekoliko, da kažem, smerova u kojima svi dali, se pre svega čeka odluka, da kažem, dva tima na nivou država, kako će to da se definiše.